balerino Cappuccino? Zašto ne mogu biti kao sva ostala deca iz razreda? Stalno mi se svi smeju. Već sam se umorila od stalnog maltretiranja. Šta se desilo? Balerino Cappuccino, ti si stvarna? Ali kako je to moguće? Naravno, moja mila, ti si tražila pomoć od mene. Stvarno? Meni će pomagati prava balerina Cappuccina. Tako sam srećna. Ups, moja proteza se zakačila za tvoju suknju. Izvini. Hajde da za početak sklonimo tvoje fiksne proteze. One da sigurno neće učiniti lepoticom. Uzmi ovo, pokušaj da ih odsečeš. Naravno, sad ću. Jao, klešta su se slomila. Nikad se neću osloboditi proteza. Ne brini, Liv, imam prijatelja. Asasino Cappuccino, on će ti sigurno pomoći. Hajde, ne boj se. Sečiva njegovih noževa su tako oštra da će sigurno skinuti za par sekundi tvoje proteze. Stvarno? Wow, stvarno je uspelo. Tako sam srećna. Sada mogu opušteno da ih skinem. O, da, cool. Šta je sledeće? Počela si da izgledaš mnogo bolje. U tebe će se sigurno zaljubiti najlepši dečko škole. Ali ove bubuljice su tako užasne. Kožu treba očistiti. Imam četku za vecešolju. Stop, ne, nikakvih četki. Drži pravi aparat za čišćenje kože. Njega treba samo uključiti. Pogledaj, a bubuljice na tvojoj koži nestaju u istom trenutku. O, da! Super! Zašto mi je lice postalo crveno? Zato što posle treba naneti mlečnu penu. Evo, uzmi moju penu iz kapućina. Odlično! Tvoja koža se smirila i prestala je da bude tako crvena. A dalje uzmi sočiva. Treba da se rešimo naočara. Tako će biti bolje, veruj mi. Da, izgledaš prelepo. Hvala ti. Tvoja frizura? Kosa liči na slamu. Hajde da to ispravimo. Ona još i smrdi. Je li to buba švaba? Šta ona radi u tvojoj kosi? Moram hitno pozvati gusa bombardera. On treba da nam pošalje malo jaja. Evo ga! Ćao, ćao! Odlično! Sve sam uhvatila. Super! Liv, lezi! Sad ću ti napraviti masku od jaja za kosu. Razbit ću par jaja na tvoju kosu. Tako je. A zatim očešljati. Odlično. Kada maska odstoji na kosi par minuta, onda može da se spere. Eto, sad je tvoja kosa tako mekana. Hajde da je osušimo. Imam specijalnu kapicu. A za nju mi treba fen. Hvala. Uključujem ga. Oho, meni se glava naduvala. Pogledaj. Kako smešno. Jel mogu da skinem? Moje kose je tako lepa i mekana. Balerina Cappuccina, hvala ti mnogo. Tako mi je drago što ti se sviđa. Sada hajde da ti napravimo pletenice. A drži, ovo je poseban alat za pravljenje lepih kikica. Kako se to radi? Ne ide mi balerina Cappuccina. O ne, hajde da ti pomognem. Inače ćeš zapetljati kosu. Eto, sad su ispale lepe pletenice. Stvarno je spalo super. Balerina Cappuccina, ja želim da se nacrtam. Jel mogu? Sad čekaj malo. Tako je. I još malo. Aha, tako si lepa. I još bukvalno par dodira. Super, sad ću seći to i zalepiti na moje nove pletenice. Nikada nisam bila tako lepa. Wow, divno! Svaka čast! Imam iznenađenje za tebe. Cela kutija sa šminkom. Wow, ja se nikada nisam šminkala. Baš me zanima kako je to. Želim da probam. Za početak ću uzeti puder i beauty blender. Eto ga.
I stisnut ću puder na sunđerić. Tako je, što više. O, da. Liv, ti uopšte ne umeš da se šminkaš? Hajde da te ja svemu naučim. Za početak treba napraviti ravnomeran ten. Odlično! Ovako je već bolje. Sada treba staviti malo pudera da ti lice ne bi sijalo. O, preterala si sa puderom? Jao, šta to radiš? Prestani! Krokodilo bombardero, pomozi nam! Da, slažem se, pudera je bilo previše. A šta će biti dalje? A sada treba staviti rumenilo. Hajde dalje sama, ne pomažem ti. Vrlo rado. Obrazi su ispali tako roze. A još ću našminkati obrve. O, da. Divno. Kako ti se čini? Jao, Liv, ne. Hajde da ti ja pomognem. Sad ću sve popraviti. Drži šablon. Stavi ga na obrve. A dalje popunjavaj sve senkama. Eto, sada uzmi kašiku. Sad ću ti sve objasniti. A vidiš, prislanjaš kašiku na oko. Dalje ja nanosim senke na tvoje kapke. Tako je. O, postala si tako lepa. Sad ću ti staviti malo highlightera. Eto. Izgledaš divno, draga. I ostalo je samo da izabereš boju usana. Hajde, koja ti se boja sviđa? Biraj. O da, slažem se. A roza je najbolja. Balerina kapućina, ja sam tako prelepa. Dobro mi stoji sve to. Ti ćeš mi čak napraviti i svoj kapućino. Ja sam tako srećna. Hoću da probam što pre. Wow, izgledam cool. Hvala ti. Balerina kapućina. I ja također umem da plešem kao ti. Hajde da ti pokažem. Gledaj. Sad ću pasti. Zavrtelo mi se u glavi. O ne, ja sam sva u zavesi. Ali zavesa izgleda super. Hajde da napravimo od nje suknju. Mislim da je to baš dobra ideja. Eto. Da li mi dobro stoji, jeli? Wow, Liv, ti izgledaš super u ovoj roze suknji. Ona podsjeća na moju baletsku suknju. Sada hajde da je ulepšamo malo. Da, to je baš ono što treba. I sve ove trakice odlično izgledaju zajedno sa suknjom. A sad ti treba lep korset. Evo ga, vidi kako je dobar. Wow, izgledam čarobno. Hvala, balerino kapućino. Ova odeća je najbolja koju sam ikada imala. U njoj ću sigurno plesati bolje nego ranije. Sad ću te naučiti. Ponavljaj za mnom, Mila. Ovako. Sad ću. Jel tako? Da? Da, radiš sve prelepo. Svaki tvoj pokret je tako elegantan. Ja mislim da si spremna da ponovo ideš u školu. Svaka čast. U pravu si. Hvala ti još jednom. Ti si napravila od mene lepoticu. Idem sada u školu. Jedva čekam. Šta to radiš? Daj mi to! Jao, ovi dečaci. Tako lep privezak. Ko je to? Balerina kapućina? Ne, ja sam Liv. Ali moja odeća balerine je neverovatno lepa. Sada liči na pravu balerinu kapućinu, jel da? Jel možemo da se slikamo? Hoću ja! Slikaj mene sa njom! Zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svako od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti?
Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. What's the matter with you? Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se onesvestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Waste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam, samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margo trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margo biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila.
Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lijep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Bako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća. Dobro, znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? No. Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme je za kuvanje. Jao makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Či! Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namjerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila, super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno pretjerala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila? Jao, kako sam... Kakav užas. Sreda? A vidi, tebi se to mora svidati. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margo svidjeti. Sredo, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donala sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene Cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za Cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. A njih, nažalost, ne smijem jesti jer su previše čvrste. Također ne rendaću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margo. To neće biti Cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jastivi cvetovi. Sreda, a vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od masline ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako,
Čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples. Jao. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj, cilj je pronađen, pucam. To? Ne! To je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Ah! Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas sprže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, jao, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen. Pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jao, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti dugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Vako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu?
Da, i ja imam ideju, napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. Ha, a šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobjede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kur, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. O, nešto nije u redu sa mojim blenderom. O, to ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. O, blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. O, ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljakice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. O, zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. O, kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto! Ćao, evo moje karte. A šta vam je u rukama? Marshmallow? Ne, sa tim ne možete ući. Ovo ostavi ovde i prođi. O, kako je bezobrazan. Baš me briga šta kažeš. Hej, stanite! Reci mu, friend. To je glavna glumica filma. O, da, izvinite.
Naravno, možete proći čak i sa slatkišima. Da, nije nikakav problem. Ulazite, prijatno gledanje. Jau. Oho, stvarno? I ja hoću tako. Ali kako da to izvedem? Tačno! Presvući ću se u drugu glumicu, u Enid. A ko ste vi? Stanite! Sa slatkišima ne možete ući. A ja sam jedna od glavnih glumica. Pustite me, zar mene prepoznajete? A, tačno, prođite. Čekajte, a ko je onda ono? Nemam mnogo vremena, pustite me već. Šta se ovdje dešava? A zašto si obučena kao ja? Ups, to je prava glumica, Enid. I ja sam prava glumica? Ne, ja sam prava. Ja sam. I ko od vas prava glumica? Ovo je čak zanimljivije od filma. Johne, dođe ovamo. A nešto sam smislila. Jel ti jasno? Super, deluj. Dobro, gospođice Enid. Julie, izvinjavam se, ja izvršavam naređenje šefa. Eto, ona je lažna Enid. Ozbiljno, nevjerovatno. Ovakav rasplet nisam očekivao. Hey! Molim vas, uđite. Prijatno gledanje. Okay. Demo karta. O, našao sam. Kakva lepotica ide. Jau. Ćao, mogu li da prođem? Hvala. Evo moje karte. Stanite, ne možete ući sa slatkišima. Zabranjeni su. Stanite. A možda ćete se predomisliti, jeli? Izvinite, to ne deluje na mene. Spremna sam da vam platim. Je li to mi to? Samo ako niko ne vidi. Okej. Pristajem da ti dam. Jedan marshmallow, izvoli. Jedan? Ne treba mi jedan. Idem onda bez njih. Kretenu. What's the matter with Ne moraš. Tako je čak i bolje. Moram nešto da smislim da vratim marshmallow ovoj slatkoj devojci. Točno. Koristit ću odelo ribara. Da, tako. I ne smem zaboraviti štap za pecanje. To je to, idem. Stani, gdje ti je karta? Oh, come on. Sad ću, gdje je? O, evo, izvolite. Thanks. Okej, možeš da prođeš. Super, prošao sam. A evo one slatke lepe devojke pored mene. Ćao. O, čao, pa mogu li da te poljubim? Hej, šta to radite? Ne približavajte mi se. O, zamalo da zaboravim na svoj plan. Moram ukrasti marshmallow iz kutije. Onda će mi lepa devojka sigurno dati svoj broj telefona. Uspelo je. To je moje pakovanje marshmallowa. Hvala puno. To je mnogo slatko. A možete li da mi donesete nešto da popijem? Naravno, trenutak. Što je ovo? Zvaću te kasnije. Štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovog ribara. Izgleda da sam zgrabio 10 litara kole. Sad čekaj, sad će sve biti u redu. Oh my god. O, šta je bilo? O ne, to nije kola. Izvinjavam se. Ljudi, imamo prekršilce ovdje. Čekam vas. Šta se dešava? Ne, dirajte me! Tako je mnogo bolje. Sve u redu, ali prvo moram da vas proverim da nemate slatkiše kod sebe. Vaš duks je previše širok. Mogli ste da unesete slatkiš u njemu. Da, našao sam. Znao sam. Vadi to. Moje omiljene bombone, ne. To je bilo baš grubo. Imam ideju. Otvorit ću pakovanje i sipati sve na sto. Da, tako je. A zatim uzimam drvene štapiće i nabadam marshmallow na njih. Odlično. A gledajte kakvu kost sam napravila. Uopšte se ne razlikuje od prave. Moram da je sakrijem ispod duksa. Da, idem da proverim svoj trik. Ej, čuvaru, čao, hoćeš me pustiti? Karta, odlično. Moram da vas proverim. Da li nemate možda slatkiše? Samo
Samo da ne primeti, samo da ne primeti. Ого! Je li to imate dve kosti? Da, takva sam od rođenja. Dakle, mogu li da prođem? Odlično, hvala. Uspela sam. Sada mogu da gledam film sa slatkišima. O, kako sam pametna. To je preukusno. Oduševljena sam. Oho! Kate, pogledaj ovo. Šta? Da li jede kost? Baš je čudna. Vaša karta, odlično. A sada provera na slatkiše. Sve čisto, možete proći. Prijatno gledanje. Sljedeći. O, mala. U bioskop se ne sme sa Skittlsom. To su moje bombone. Izvini, žao mi je, takva su pravila. O, ne, stani! Nemoj da plačeš, uzmi svoj Skittles i prođi. Ja hoću svu kutiju. Come on! To je već previše. Onda počinjem da plačem. Moje uši, prestani! Uzmi sve! Jesi li zadovoljna, mali đavole? Hajde, prođi. Zdravo. Ispao mi je Cheetos. Moram da ga sakrijem dok čuvar ne primeti. O, tačno. Čuvaru, evo moje karte. I još jedno dete. Šta imaš, Chips? Sa njim ne možeš da prođeš. Onda ću početi da plačem. Ne, prestani! Jao. O, stavit ću slušalice, tako bolje. Obezbeđenje, brzo vamo. Odlično, izvedite ovo dete napolje. Ne, pustite me. O da, sada stavljam zabranu i na decu. Oho, ova mala devojčica ima celu kutiju sa slatkišima. Hoćeš li da mi daš nešto? Naravno, imam još mnogo. Može i meni. O, baš ti hvala, devojčice. O, kako ukusno. I smešno. Da, to je prelepo. Obožavam slatko. I ja. Možete da prođete. Kako teška korpa. Zdravo, došla sam da gledam film. Što? Imate celu korpu sa slatkišima? Da li vidite ovu zabranu? Morat ću sve da oduzmem. Šta? Ne, kako to? Ali to je sve moje. Ne uzimajte barem ovo. Ajoj, ne mogu da verujem. Vidim da mnogo voliš slatko. Uzet ću sve, apsolutno sve. O, moje omiljene bombone i čokoladice, ne. Je li sad mogu da uđem? Hvala, ali bez slatkiša nije to. Zdravo, došla sam u bioskop. Evo moje karte. Imate pravo ljudsku ruku, direktno na ramenu. Kakav užas. Hajde, brzo prođite. Hvala. Ajoj. Dok nikoga nema, mogu da se zasladim. O, gledalac ide. Požurite. Hajde, dajte kartu i ulazite brže. A mene čekaju slatkiši. Konačno. Poješću prvo Skittles. Obožavam. Ovo je bilo prosto. Sada mogu da pojedem malo bombona. Ruka mi je napravljena od slatkiša. O, kako godno. Moram da idem odavde. Šta? Ona jede ruku? Moram da bežim. Stvar, to je bio odličan plan. Svaka čast. O, Stvar želi da vas podsjeti da zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno. Obožavam Milku, toliko je ukusna. Malo se rastopila. Došla mi ideja. Želim da moja kućica bude najlepša na svetu. Zato ću staviti čokoladice na krov. Ovako. Wow, kako lepo. A sada moram sve rastopiti. Koristit ću pen, sa njim će biti lakše. Wow, pogledajte. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa, ali to nije sve. Na vrh ću staviti veće čokoladice sa bombonama M&M's. Ispalo je još bolje nego što sam zamišljala. A
A sada treba ukrasiti samu kućicu. Ukrasit ću ulaz čokoladom s čokoladnim bombonama. Biće ne samo lijepo, već i ukusno. Nevjerovatno. Okačit ću još ram od čokolade na prozor. O da, izgleda ekstra. Ostaje samo da prikačim tablo M&M's. To je to, moja kuća je gotova. Pogledajte kako je čokoladna. Mnogo mi se sviđa. Svaka mi čast. Obožavam Huba Bubu. Sofija je napravila tako lepu kuću. I ja hoću takvu. Ali moja kuća će biti ukrašena Huba Bubom, jer je mnogo volim. Pomoću ovog pištolja koji pravi balone od žvake, farbat ću svoju kuću u roze boju. O da, to je jako zabavno. Došla mi je još jedna ideja. Želim staviti žvaku na krov kako bi bio još lepši i slađi. Baš je zgodno što je ova žvaka tako dugačka. O da, jako mi se sviđa moj krov. A višak ću samo odseći. Super! Ovdje je nekako prazno. Moram staviti veliko pakovanje žvake. Eto! Napišite u komentarima kako vam se sviđa moja kuća. Ja sam oduševljena. Pa ne znam, Majlina kuća izgleda previše roze. Moja će biti bolja. Ukrasit ću svoju kuću vaflama. Ovu ogromnu vaflu ću staviti na krov kuće. Ali prvo je treba poprskati šlagom. O da, ovo je nevjerovatno. Nikad nisam vidjela toliko šlaga. Super, a sada stavljam vaflu. I to je to, moj krov je spreman. Ispada da se na šlag može zalepiti bilo šta. Zato ću dodati malo šlaga ovdje i zalepiti jagodu. I još par ukrasa od šlaga na uglove kuće. I na prozor. O da, kako sve slatko izgleda. Meni se jako sviđa. Napišite u komentarima volite li vafle isto kao ja. Wow, devojke su već ukrasile svoje kuće s polja. A vreme je da se kuće ukrase iznutra. Ćao, devojke. Ja idem da odmorim u svojoj kući. Jo, ovdje je baš prazno i tužno. Moram da dodam par slova. Napisat ću na zidu Huba Buba. Ispalo je super. A sada moram da naduvam par balona da uvek imam gde da sedim. Pogledajte kako je veliki. I obavezno moram imati aparat sa žvakama. Sad ću izvaditi par žvakica i probati. O, kako zabavno. A kakav je ukus? Wow, to je ekstra. Treba da okačim na zidove moje slike gdje duvam baloni od žvake. A znate šta ću da uradim? Napravit ću ram od žvaka. O da, to je divno. Pogledajte. Skoro sam zaboravila da stavim nešto na pod. Hoću da imam lep roze tepih. Savršeno. Ova soba je iz mojeg snova. Želim što pre da se slikam ovdje da zauvek zapamtim ovaj dan. Super, Miley već potpuno sredila svoju kuću. Hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Kod mene je sve u redu. Upravo sam završila da šaram zidove nutelom. A sad ću staviti čokoladnu fontanu ovdje i ovdje. Obožavam čokoladu. O da, lepota, uključujem. Wow, moja želja se ostvarila. Presrećna sam. Obavezno moram raširiti mekan tepih. Da, tako je mnogo bolje. A još mi treba fotelja. Imat ću fotelju od Kit Kata. Napišite u komentarima da li volite Kit Kat. Na zid treba da okačim čokoladni ram sa mojom slikom. Dobro je. A čokoladni čekić mogu pojesti. Baš je ukusan. Sad ću uzeti štapić sa marshmallowom i umočiti ga u čokoladnu fontanu. Ne staju džabe ovdje. Wow, to je baš ukusno. Obožavam. U mojoj kući je suviše prazno. Moram to da popravim. Okačit ću na zidove sat od vafla. I želim da zalepim nalepnice u obliku vafla. O da,
Zidovi mi sada izgledaju tako lepo. Rado bih sve to pojela, ali šteta što su to samo nalepnice. Šta je to na čelu? Ne treba mi. O, tačno. Treba mi korpa gdje će biti sve moje igračke. Mede, sad ćete živjeti ovdje. O, kako ste slatke. A sad mi treba stolica. Napravljena je od vafla, zamislite. Mnogo mi se sviđa. A šta još treba? Tačno, nedavno sam napravila ram od vafla. Treba da stavim svoju sliku u njega. To je to, završila sam. Sada mogu da jedem. O, koliko je lepo ovdje. Nevjerovatno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Pomerite se, hitno moram da dostavim narudžbinu. Gde sam to ja? Oho, jesu to jestive kućice. Nevjerovatno. Ova jagoda izgleda ekstra. Sad ću je probati. Preukusno. Šta? A ovdje je ogromna čokolada na krovu. Hitno moram da je probam. O, da, to je preukusno. Ko je ostavio tako lepu čokoladu na krovu? Šta? Kuća od žvake? Pa ja obožavam Huba Bubu. Šta radite ovdje, gospodine? Vratite moju žvaku na mesto. Kakva je to galama? O ne, moja čokolada. On je sve pokvario. Moram da idem. Ćao, ćao. Ali stvarno moram da idem. Šta je tamo? Odlazim, a žvaku ću poneti sa sobom. I čokoladu isto. Stani! Svakako ćemo te uhvatiti. Da, nemoj ni pokušavati da pobegneš. Jao, šta je to? Fuj, užas. Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Try this. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. A blago meni. Wow, pogledajte, sjajan jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon, ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho, pukao je. Kakav efekat. A šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej, sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika, cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se.
može da se jede? O, da, to je jako ukusno. Delicious. Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne. Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious. Blago meni. Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. O, kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. O, to je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. O, i ukus je dobar. Što? Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho, kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Hajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. O, to izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? O, broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. O, ja sam najsrećnija na svetu. Što? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. O, šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam.
Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. A kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem istopljenu čokoladu? Uj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. Ha. A šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. O da, poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super, mogu se igrati sa njim. Jao, Mike je kao dete. Samo bi se igrao? Šta? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... Ne, konobar, dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. Kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute, šta? Upalo vam je nešto oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao.